Svake godine članice našeg odruženja odlaze u Nišku banju. Udruženje Kruna iz Niške banje organizuje etno susrete, tako da smo i ove godine odazvale se pozivu, otišle dole. Inače, što se tiče takmičenja, ja sam učestvovala u takmičenju Najbrža pletilja Srbije. Tako da sam i ove godine po drugi put osvojila prvo mesto. Trudila sam se, malo sam vežbala. I posebno mi je drago što je u tom sastavu žena bila jedna studentkinja koja je druga po redu. Čak za vreme takmičenja i pletenja imali smo tako malo šalu, pesmu. Možda je tu i televizija malo odradila da se žene zbune, jer onog trenutka kad se pojavila kamera, onda su sve žene u glas rekle, pa šta je ovo, ruke nam se tresu. Počele su da drhte. Međutim, nije tu samo pletenje u pitanju. Pored pletenja bio je vez i bilo je predenje. To je jedna nova disciplina koja je prošle godine uvedena. Odazvali nova, a stara disciplina. Da, nova, a stara. Tu je najmanji broj takmičarki. Samo tri žene su se prijavile, i to žene iz Svrljiga. Inače, moram da naglasim da su došle i žene sa Kosova, koje su učestvovale u disciplini Najbrža pletilja, da su mlađe žene više vezle, ali broj takmičarki ove godine je bio mnogo veći. Koliko otprilike? Pa bilo je 30 žena sve ukupno koje su se prijavile, i ja sam, opet da kažem, nezadovoljna što sam jedino ja iz Pirota. Iako uvek apelujem na žene, pođite, znam da se ovde dosta i plete i veze, i ponekad žena zna i da prede, zašto da ne učestvuju kad je jedna tako savršena i lepa manifestacija? Da čujem detalje. Prosto, nije tu bilo samo tog takmičarskog dela, bilo je i u drugim disciplinama takmičenja. I ono po čemu je Pirot nadaleko čuven poslednjih nekoliko godina, to je kuhinja. Yes. To su naši specijaliteti tradicionalni. Bilo je tu takmičenja i u tome. Ko je tu učestvovao iz Pirota? Ja imam malo da objasnimo posetiocima portala šta se sve moglo videti tamo. Takvo šarenilo, takva lepota, i svaka manifestacija koja traje dva dana meni se sviđa. Kulturno-zabavni program je bio na nivou. Prvog dana, kad je bilo i takmičenje što se hrane tiče, drugo mesto u pripremanju tradicionalne hrane dobilo je udruženje Vredne ruke Pirota. To je najmlađe udruženje koje je registrovano, i ja to uvek kažem, Pirot je nadaleko poznat po tome. Bez obzira koje je udruženje, bitno je da je nagrada došla iz Niške banje za Pirot, da su to isto žene Pirota uradile. Jer ono što mi u Pirotu imamo, to je za veliku pohvalu, da su se žene organizovale, da su se osnažile, da žele da pokažu ono što znaju, i normalno komisija ne može a da ne dodeli neku nagradu. Znači, nikad ni jedno udruženje, gde god da je otišlo, došlo je sa nagradom. Naše udruženje prošli put, gde je Saša Mišić bio, i Soko Banje, isto smo donele drugu nagradu u pripremanju hrane, ali meni je posebno drago što smo i dobile vaučer od 16.000 dinara, tako da nam se u svakom slučaju isplatio odlazak u Soko Banje. I na kraju da vas pitam, da li se pripremate za neko novo takmičenje u skorije vreme? Jeste, samo za 20 dana. Turistička organizacija iz Zaječara priprema isto tako trodnevnu manifestaciju, i odlazimo i tamo isto sa hranom. Ja ne znam da li ima neka disciplina i takmičenje, jer ja sam u duši takmičar, ja volim takmičenja, tako da odazvali smo se i tom pozivu, pripremamo se i... Želim vam puno uspeha, pa nam dođite sa još nekom diplomom odande da imamo opet o čemu da pričamo. Hvala i vama, kad god mi poželite, tako, eto, dođe i diploma i medalja u Pirot.